Darko, skoro si rekao da mnogo voliš da provodiš slobodnog vremena svojim suprugom, da jedete, da gledate filmove. Koliko uživate vi? Netflix timer, da. Da, obožavam to inače radnim danima, pošto ja vikendom radim dosta i onda... Ranije sam i radnim danima kada dođem kući posle vikenda, samo gledam da zbrišem i da, da budem negdje u nekom društvu i kafana i bilo šta god, samo da ne budem kući. Što kažem, mogu da sam duže pod vodom nego u kući. Stvarno, posljednje vrijeme, mislim, zaista mi prije, jako da budem sumer, imamo neki zajednički jezik, što kaže, lepo nam je i kad ćutimo, i kad gledamo filmove, i kad jedemo kokice, tako da, bukvalno, gledam što više da budem u kući, uživim zaista u tome, a i da se razumemo, dosta već godina radim, malo se umaram više od ljudi, od svega, tako da, previše mi bude to, vikend i to mi dovolj. Sada kada sam pričala sa Katarinom, rekla mi je kako voli da ti skuba i da si ti veliki gurman i moja koleginica te na aerodromu u nedelju uhvatila, ti si rekao nemam vremena, moram da idem kući, čeka me supruga i spremila mi punjene paprike. Da, vidi, i kad ona nekoga kuvam, ja volim zaista spremam i ona voli, i tu mi se jako neko posrećilo što jako lepo sprema, tako da uživam u tome, jednostavno uživam u tu nekoj kućnoj atmosferi, valja to sve 10 godinama, nema pojma, pre sam hteo vani, sad u kući, tako da. Ja znam jednu priču koja je vrlo specifična, vezana za broj 24, da li bi našim gledaocima otkrio? Ko ti je rekao za tu priču? 24 na sat, misliš? Pa tada sam vozio polako, da. Šalim se, pa ne, tako sam se jaka trenera upoznali, ja sam njena sestra rekla, nema slučaju si je brzo vozio, ali što je rekao, neću priđi 24 na sat, znaš, evo je tu je sestra, neću me gleda, evo je, ako neću preći 24 na sat, ne brini, rekao, i onda sam morao 24 na sat da vozim celo večer, znaš, čim pređemo, ako je, noći se Tijana, i to je da neka priča je bila neka simpatična, nek naš broj, onako, ne kažem. I ono što je jako zanimljivo, vi, tačnije ti si pevao, nastupao sa njenom sestrom i nisi znao da njena sestra ima sestru, to je Katarinu, i onda ste se tako slučajno upoznali, sudbinski, je li tako? Tijana je krila uvek da ima mlađu sestru, pošto je gore, nisi ti za nju, ti si pevač i ti nisi za nju. Tako da, eto, naravno, šalim se. Slučajno smo se upoznali, ja sam posle dosta godina, od kako sam sa Tijanom radio, posle dosta godina došao u njihovo mesto, tamo u njihovo selo i poznajem tamo neki prijatelj. Imao sam neku koleginicu ovde koja je pevala nekad samo, da li znate slučajno Tijanu? Naravno da, jer koji pozovite da je vidim, mislim, je video pipa 5-6 godina. Ja sam je Tijana baš kao klinci radili zajedno i ona je došla i došla je kaća sa njom i ja stunu na prvu zacopam u kaću i tako to krene. Čak i Katarina zna da peva i ranije pevala, onda je prestala. Da li zapeva nekada sa tobom? Da, mi često kući zapevamo zajedno. Katarina je prestala da peva već odavno. To se meni tiče, ja nikada ne bi ni branio da hoće, nego jednostavno ne vidi se u tom poslu i podržavam je bukvalno svemu. Evo sad smo počela je da kako se zove, dizajnjera ove trenerke sa njenom sestrom, Teome je dizajn. I zaista je lepo ide, ja je podržavam u tome. Jako su lepi, kvalitetni trenerke, ja putujem u njima, tako da zaista... To smo opre intervju naglasile, koliko ti nju podržavaš i koliko ona te podržava i ona je stalno sa tobom na nastupima. Bitno je da mi bude vetar u leđa ja njoj i ona meni u svemu što radimo u životu, tako da smatram da je to ključ uspeha. Ona je opre rekla da ne postoji ljubomore i da nema, da li ima nekada sa tvoje strane? Ima, naravno, da nema ljubomore ne bi bilo ni ljubavi, da se ne lažem, ajde, nemoj da pričaš da nema ljubomore, ima ljubomore, ja sam ljubomoran, šta je problem? Kako to hendlujete? Ko prvi popust? Pa, to je neka glupa ljubomara, mislim, ona neka osnovna što treba da bude. Nema tu nešto sad, nešto dublje. Dakle, 30. avgusta je bila svadba, evo sada je 30. Šta? 30. novembar. Novembar, da? Da, 30. avgusta. Ta je bila svadba, da. 3 mjeseca, tako, svadbe, šta se promenilo? Ništa, zaista mi, naš se odnos ne menja, to kao bili smo sad u vezi, sad smo se uzeli ono zvanično, kao sad je to kao nešto da menja. Ljudi napravili tu grešku tako što dok su u vezi sve lepo cvete, onda kad se venčaju, uveli kao sad si kao moja ili kao sad si moj i to je to. Ne, zaista treba da ostane sve kao što je bilo jer tako ljudi uspevaju jednostavno. Da li ima možda pritiska sada za bebu, od strane porodice, prijatelja, nema pritiska? Ja ne slušam bukvalno više nikog za te stvari, za bilo šta. Ja kako odlučim, to je kako ja i ona odlučimo, tako će da bude i kad bude, bit će. Nova godina nam uskoro stiže, za kraj u prazničnom smo raspoloženju. Da li radno proslavljaš novu godinu? Kao proteklih 15 godina, kako sam nastradio, naravno radno. Nova godina za mene je radni dan. Radim, veseljava ljude kao što najbolje znam da radim, a čekam, jedva čekam svaki put, čekam Božić, to mi je Banji dan i Božić, to je za mene, ta dva dana su mi omiljene i to je za mene pravi porodični praznik i pravo onako kućna atmosfera. Hvala ti Darko, uživajte. Hvala vam. Ako možete da poželiš gledacima sreću na 2020.